dobro si. Dobro si. Da. Imao si neku konfliktnu situaciju sa hranom, šta se to izdešavalo? Pa ja ne znam kako bi to opisao, evo, oprostio sam, nosio me po kući, sad udario me je pesnicom svom snagom u rame, ja sam njega gurnuo na krevet, a danas mi je, dok sam spavao, stavio foliju između prstiju koju je hteo da zapali, sad kaže nije hteo. Nožnik prstiju. Da. I to je to, mislim. Sreće, pa su mi ramena zagrejana, masirao sam Filipa cara i ovaj, tako da sam relativno zagrejan, ali sigurno će me to boleti, ali nema veze. Znači, ko je tu šta prvi počeo i kako uopšte došlo do toga, uzmemo li u obzir da vas dvojice imate sjajan odnos i da ste izuzetno bliski, provodite vreme zajedno i tako dalje. Da, pa da, družimo se, okej, smo, šetamo, ja sam njemu rekao, nisi mi na prvom mjestu ovde u realitiju, okej, si mi da šetam s tobom, da se družimo i sve normalno, to. Normalno, da. Ali sad, ono, nemoj se primaš da si mi nešto, ne znam, ja, ono, kao broj jedan drugar, znam ja tu i Anjoša, znam i Stefana, okej, sam sa carem, ali dobro, on je takav. Ja sam njega procenio kao bipolarnu osobu iz spoljnog sveta i delo mi stvarno kao, izvinite, plače pička. I ja sam ga na neki način prihvatio s tim manom i vrlinama i okej, okay, se družimo, nego me iznervirao što je da me udara pesnicom u rame, ono. A ja sam ga gurnao, da se našalim, na krevet, nisam ga gurnao na beton. A on nije prihvatio šalu, yes, pa odreagovao tako. Tako odreagovao i malo sam se tu iznervirao, malo mi skočio adrenalin, ali ništa specijalno u suštini, sad ajde, kad... Ne znam, on meni dokazuje koliko ima snage, ali sam rekao, ja sad da me nosiš ono, od garderobera, ne znam, do vrata, bla, bla, bla. A, i nema puno snage, samo on tako voli da se ponaša kao da ima snage, ne znam. Ne znam šta bi to rekao, mislim, specijalno. Rekao si da on nije number one u reality trenutno za tebe. Ko je to možda na prvom mestu? Ko je tebi možda najinteresantniji, najdraži, najbliži? Da, naravno. Pa Filip Car, definitivno. Šta to njega izdvaja od svih ostalih? Pa njega izdvaja to što je drugačiji, najinteresantniji, pritom dobra je osoba. Već prvog dana kada sam stigao, on me pitao šta ćeš da ti spremim da večeraš, pravit ću neku pastu. I mi smo sad u delu, u smislu, spremim mi klopu, podgrevam mi klopu, ja njemu delim moju klopu, on je prevazišao celu nedelju, tako što sam ja sve što sam imao delio sa njim. On sprema, lepo tebi, da, lepo njemu. Da, i okej, okay, se družimo, bit ćemo u budžetu od sutra. Pa i... dogovor. Da, da, i volim da blejim sa njim i sa Janjošem isto tako. Janjoš je bio negativan u prošloj sezoni, ali u ovoj sezoni je gotivan. Moj neki subjektivni osjećaj je da se tvojim dolaskom i dolaskom brende, pa i Janjoševo raspoloženje na neki način mnogo popravilo. To je vrlo moguće. I provodite vreme zajedno i tu ste zajedno za crnim stolom i često znate i eto i da onako nešto prozborite tokom sastanka, da se nasloniš na njega, na tebe i tako dalje. Da, da, da. Pa eto, svako nađe neki ovaj reality takvo mesto gde je taj fizički kontakt i ta neka interakcija je izražena, svako nađe nekog ko mu odgovara da se nasloni, sedimo dosta ovaj vremena za stolom, meni odgovara da se naslonim na njega, da se gnjavim sa njim, njemu odgovara isto tako i to je to. Mislim, svako nađe nekog ko mu odgovara za takve stvari, mislim, daleko od aludiranja na nešto seksualno i slično tome, ali tako je u reality generalno. U svakoj sezoni zadruge u kojoj si učestvovao, zaista si ostavio, pa mogu slobodno da kažem, ozbiljan i neizbrisiv trag i sve te neke situacije se i dalje prepričavaju, komentarišu i zavređaju pažnju kako gledalaca, tako i vas u Bijeloj kući, pa se često vraćate na sezonu 3, na sezonu 2 i tako dalje. I pominje se i taj neki čuveni produkt koji ti kažeš da si imao u trećoj sezoni zadruge. Postoje li u aktuelnoj četvrtoj sezoni neko ko je materijal za možda neki novi vid tvog produkta, ajde da se tako izrazi? Pa, znaš šta, ljudi koji su mi ok u ovoj sezoni ne reaguju na način koji meni iritira, tako da nikog ne bih se igrao ni sa kim od njih na način na koji sam se igrao sa osobom prošle godine. Tako da,
sam sam po znakom pitanja kakve će odnose i interakcije i kontakte sa ljudima imati ove godine u Zadruzi 3. Vidjet ćemo. Za sada, eto, ja sam u nekoj fazi još uvijek adaptacije i upoznavanja sa svima njima. I izdvojio sam tako neki ljudi koji su mi okej. I... Pa izdvojio si one koji ti nisu okej, koji ti nisu simpatični. Čini se, da li je na toj listi number one Neca ili neko drugi? Pa Neca mi je bio iritantan jer me je pominjao dok sam bio u spoljnom svetu i nije se verovatno nadao da ću ja doći i reći mu lice te stvari u fazonu što ti mene spominješ i šta se upoređuješ sa mnom. Mislim da se on poredio još uvijek. Se poredi sa mnom iz razloga što se on autovao da je gej i on verovatno misli kao i dosta ljudi u kući misle da sam ja gej, ja nisam gej stvarno i ne bi imao problem da to kažu. I tako da iritirao me, mislim da mi se sada šlihta, sad je u fazi nekog šlihtanja. Provocira Filipa, danas imali smo dogovor da ga probudim i sedeli smo napolju i njega provocira i njega izluđuje, ali mene, ja mislim da ne sme. Da. Vjerojatno bi volao neki kadar sa mnom, s obzirom da sve njih ciljno provocira, čini mi se, ali ne dopuštam mu to. Jel misliš da se od tebe pribojeva na neki način i pa da je tu na oprezu zato što ne znaš šta može da očekuje? Pa i da. Koliko si ti daleko spreman da odeš? Ma da, generalno dosta njih ima strahu poštovanja od mene, što je okej. Pa dobro, to je lepo i to treba da ti imponuje. Čudno danas bilo, malo sam ošamućen još uvek zbog onog dizanja, za mene je to jako velik poraz to dizanje. I destimulativno deluje na mene iz razloga što ja važim u ovoj zemlji i regionu za reality zvezdu. I onda mi je malo glam. Da imaš ozbiljnu armiju fanova koja stoji iza tebe. Ne znam. I iza brenda. Ne znam, ranije sam izgledao kao prototip američkog marinca i dosta žena i djevojaka je bila zaljubljena u mene. Ali to su bili profili žena kojima nisu odgovarale. Sad imam ovaj fluidni izgled u smislu... volim taj kiborg izgled i to i tačno privlačim šta želim da privučem i generalno nikad nisam bio srećniji iako dok sam imao Instagram, dok nisam bio hakovan sam doživljavao poruke od žena da sam se unakazio kada je moje lice njihova stvar, u stvari moje lice moja stvar, ja sam srećen, ja sam zadovoljan sa kako izgledam i šta imam u životu pored sebe, šta okupljam oko sebe u spoljnom svetu. Ali svako magnetiše nešto što mu odgovara. Htio bih reći, najbitnije je da si samom sebi privlačan i zadovoljan svojim odrazom u ogledalu, a isto tako i Barbari, ukoliko si još uvijek sa njom. Ne, nismo još u vezi. Imam novu devojku, mislim devojku. To je bila početak neke veze, kombinacije uoči nove godine. A zbog čega si ostavio Barbaru? Ma ne bih. Nisam baš navio za vašu ljubav, obzirom na to da sam jedina osoba koja je videla Barbaru. Ma ne bih pričao o njoj definitivno. Ajde da pričamo o ovim nekim zadrugarskim parovima. Kako ti deluju Kenan i Rialda? Rialda je po meni najlepša i najzgodnija devojka u kući i nisam je video da nisam ušao u reality, ali eto sedi pored mene, ona je dominantna u toj njihovoj vezi, a Kenan je taj neki lik koji ćuti i onako ponekad kaže nešto duhovito i svi se nasmejemo. On je okej lik skroz, korektan, a Rialda mi u početku bila onako tipično reality histerična devojka. Sam pomislio, wow, šta je ovo, nisam nikad video, sad je vidim i kao, šta je sad ovo, šta se dešavati, jer ja ne volim histerične devojke u realityu. Ali na kraju se ispostavilo da je vrlo cool i trenutno imamo neki onako odnos na nivou komšijski, preko puta stola spavamo blizu i nemam ništa ružno, kažem, za nju. Pomalo mi njihova veza deluje na neki način aseksualna, ne vidim neku strast i hemiju, ne znam šta biste vi voleli da ja kažem. I ne bih volio ništa, ne bih volio da čujem zapravo tvoje mišljenje. Nisam ih ni pratio u spoljnom svetu, niti primetio, ali tako mi deluju oni, ne bih znao šta više da kažem o njima. Jedan odnos, sad
ti ćeš ga definisati, probat ćemo barem, koji se komentariše jeste odnos Ša i Tare. Kako ti njih dvoje dali? Pa, da, ja znam Ša, eto, još dugo vremena unazad, znam i njegovu verenicu ili suprugu Ivanu, da, izuzetno fina žena ili ti devojka, a znam i Taru, naravno. Pa, iskreno, deluju mi kao iz nekih filmova, ono, fight, pažnja, razmena nekih, ne znam, reči, neki bliski kontakt. Pa, evo... Da ti njih dvoje deluju aseksualno, ukoliko bi učinu paralelu između mi... njih i Kenan i Real. Ne znam da li bi oni to voljeli da ja kažem, ali meni lično deluju da su zaljubljeni jednom u drugom. Da ima tu hemiju. Što nisam u pravu. Ja znam da oni to ne vole da čuju, a pogotovo što je razumljivo, jer ima ženu u spoljnom svetu. Ima tu neke hemije, opet Ša se opire dosta i dosta je tu postavlja neke barikade, ali i popuštaju. Eto, na osnovu toga ja zaključujem da postoji neka hemija između njih dvoje. Tako što imaju te burne svađe koje su pomalo atipične za muško-ženska prijateljstva u realitiju, ali on joj dosta popusti. I mislim da tu ima bure, da uopšte nije neka mirna luka, neki ono friendship, the best friend i tako to. Tako da, sve je tu moguće. Mislim, ja živim tu, spavam pored njih i cool su i jedno i drugo prema meni. Sad, Monika Horvat, kako je tvoje mišljenje o njoj? Wow, ne haos. Ja sam njega TV iz spoljnog sveta, rekao sam još i roditeljima sam rekao da gotivim, ne znam, Paolo, ali u kuće ne gotivim uopšte. Paolo nikako, Moniku sam gotivio još iz spoljnog sveta i Filipa Cara sam gotivio još iz spoljnog sveta, jer mi je delao nekako neukrotivo, ono, gangster i tako to. A Monika je u fazonu sve se me nasmijala, nije, ma ona na kraju nije ni stomatolog, ma nije ni lezbijka, ma sve, ma ne zove se Monika. I ne zove se Monika i svašta nešto. Počinje tako da objašnjava. Ona sam prisustvovao sceni kada je Kristijan izbacivao iz puba, ona se svađa sa njim. Pa ne znam. Lepo je Filip rekao, ona prihvata da bude sve ono što nije normalno, a odbacuje da bude ono što je normalno. On je zna kao neku normalnu iz njihovog grada tamo. U suštini je zanimljiva, nasmjela me sinoć baš jedino. Postoji li možda još neki za drugarski odnos koji ti je možda intrigantan, interesantan? Pa, nisam siguran. Uglavnom, moj boravak ovdje se bazira na ljude koji su mi okej, sa kojima se družim i tako provodim vreme. Ko ti je najiritantniji? Pa, bila mi u početku Nadica, ali sada ne toliko. Sada već sam se navikao na nju. Nekako delovala mi je suviše napadno za moj ukus i njena boja glasa mi je bila suviše agresivna. Ali pustio sam vreme da prođe, nisam želeo da reagujem na bilo koji način u interakciji sa njom i pustio sam vreme da to pokaže. Za sad mi deluje korektno. Ko je još iritantan? Dobro, iritantna mi je ova devojka što je sa Vladimirom na ostrvu, jer je da, tunjava. Da, zbog čega? Pa ne volim ja tako tunjave devojke kao što ona. Mirna voda bre groni, ne sviđa mi se to. Ne volim introvertne ljude generalno. Ona, onda ne mogu se setim. Postoje ljudi uvek koje držim na oprezu i na oku i ne dajem im to znanje da... Sa kim da ne znaš još uvek na čemu si ili ko je kakav i kakve namere ima? Pa eto, Nadicu sam stavio po strani, još uvek držim po strani. Takođe, Dragana iz puba je nametljivo ljubazna prema meni, a meni to signalizira da nešto nije okej. Okay. Čini mi se kao profil osobe koja je u fazonu, evo ti jedna tunjevina, a sutra će da ti prebaci tu tunjevinu. Deluje mi kao osoba koja je sklona dramatiziranju. Ja se izvinjam, sam na to počeo hrvatski da pričam. Pravljanje drame. Sklona je pravljanje drame od nekih stvari, situacije i ljudi. Da.
Ne, možda ste vi primetili neku moju netrpeljivost prema nekome, pa me podsjetite u ovom momentu, ne mogu da se setim. Primetio sam ja mnogo toga. Takođe primećujem da Brenda zavređuje ozbiljnu pažnju u Beloj kući. Šta od nje možemo očekivati, eto, narednih nedelja? Što sprema za utorak za žurku? Brendan je povredio mišić na nozi, tako što je jah onog bika. Istiglio sam mišić, malo me boli noga, a boli me i ova druga odavno, ovaj, zeznuta noga. Volio bih ponovo da se obučem u Brendu, ali ja nisam imao vremena pred ulazak u zadrugu da kupim garderobu za nju. Već sam na brzinu pokupo haljine i to mi je sve malo. Ali dobro, ima nevojaka, pa možete da šerujete. Pa da, trudim se da nađem neku odavnu kombinaciju, malo me blam da se obučem isto i slično tome, zato što, eto, stvarno nisam imao vremena da toliko baš se posvetim Brendi za zadrugu. Stefan Karić obožava Brendu, to trebate i njega da pitate. Tako Brenda je ozbiljan hit i ja pričam i sa drugim zadrugarima o Brendi i siguran sam da će se tek pričati kada budemo videli u nekim novim i možda luksuznim, provokativnim izdanjima. Brendone, hvala ti na razgovoru i na izvjednom vremenu. Čuli smo Brendana kako on posmatra...